Jesi što se, a što? Pa jesi po čemu? Tu jebem a što, te po čemu? Te jebem a što? Pa pljuni me još jednom. Jeba ću ti, pa pljuni me još jednom. Pa pljuni me još jednom. Pa još jednom, ajde. Ajde. Pa izređaj me do kraja. Aj mrš bre, pa izređaj me do kraja. Pa izređaj me do kraja. A što Juda? A što Juda? Ja treba da se klanjam kad me vređaš. Ne, najstrašnije. Pa šta treba? Možeš da mi se klanjaš. A što? Treba da se klanjam. Da te nateram da se. A što? Ne može, nema problema. Juri, Kristijane, ja sam zamolio da se izazivaš. Zbunaću te tu. Ta govna gurbecka iz tebe. Nema problem. Kristijane, Mišel, prestanite. 3 sekunde traže. Ja ću ti sve usta kad izađem. Sve.